Miloš Keković iz Vrbasa odrastao je na salašu svoga dede, na kome su generacije unazad stasavale. Reditelj po struci na salašu samostalno gazduje već 10 godina i poljoprivredom se, kako kaže, bavi iz hobija kako bi očuvao dedovinu. Okućnica je 10 hektara oko ovog salaša. Imam još jednu njivu, mnogo manju. Kao što sam malo pre rekao, ovo je mikro za današnje uslove domaćinstvo. Mašine su još iz sredine 80-ih, onako kako je deda ostavio. Tako da sam ja, evo opet da ponovim, hobista u suštini. Želim da ovo očuvam i sve teže i teže mi ide. Sve više i više ima godina koje prave minus. Sada taj minus pokrivam iz nekih drugih poslova, ali postaje sve teže. Kako je ova kriza počela, sve teže postaje. Tako da sam sada uplašen za budućnost ovog imanja. Na imanju Miloš gaji kukuruz, soju, suncokret i pšenicu. Ali zbog teških uslova razmišlja šta da poseje ove godine. Sada evo ide setva, nisam pametan. Pošto ako nastavim ovako, bit će minus još gori nego prošle godine, kako se meni čini. I pokušavam nešto da smislim, probao sam jedno, drugo, treće, pravim koncept, uvek ima neki deo koji fali da se završi priča. Da li fali specijalizovan kombajn ovde u našem ataru, da li otkupljivač suviše daleko, za neke egzotičnije stvari, koje mislim da neće loše proći ove godine. Što se subvencija koje država daje da bi pomogla poljoprivrednicima tiče, Miloš kaže da mu zbog velikog minusa u zaradi i ne znače puno, a prošle godine ih nije ni dobio. Međutim, radovi na njivi ne smeju da stanu. Uzorano je sve. Gledam da drljam čim prođe ova kiša, kao što ste videli. Čim to prođe, da podrljam, pa da se to spremiram i onda se nadam da ću do tada odlučiti šta ću da se. Pokušavam, znači, da izbegnem ono što sam do sada, jer ona prošlogodišnja cena, ono je bilo skandalozno. I ja imam osjećaj da će ove godine biti takva, ako ne imanje. Na salašu koji postoji oko 200 godina, oduvek su se gajile i ovce. To su cigaje, ove naše autohtone ovce. Imao sam stado, nekad je bilo mnogo veće za dedinog života. Posle, kad je on umro, to smo smanjili na nešto što je lakše zadržavati, na jedno 15 komada, i pre par godina su mi psi lutalice pokleli stado. I nisam ga širio, posle toga imam dve ovce opet za ukras. Od prilike. Tako da održavaju livadu i da eto lepo izgledaju. Evo sad imam problem, neće niko da uzme vunu. Evo jednom ovom prijatelju, on ima 300 ovaca, pun tavan vune je propao. Ponekad neko dođe da kupi jednu ovcu kad ima viška. Od 15 ovaca ne može, nije to neki posao. Čak i nema viška, ima za nas o Božiću i tako većim slavljima da se pojede jagnjetine. Nekad bude viška jedna, dve, pa neko kupi. Ali kao neki posao ja to ne vidim. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.